Jebate, ovde baš može puno tih žica da se zakači. Top. Zašto to niko nije uradio? Sutra posteljinica. A vidi, moja domaćica, kako ti ona to skuplja. Ovde mi najteže pada, iskreno što moram stvari ovako. Znači, ručno. To mi je katastrofa. Mislim, nije mi kao problem, ali mi je smor. Ovo nije tvoje. Ovo, ne, ne, to je, ne znam, to ne znam čije. Ajde da ga stavimo na drugu stranu. Misliš tu da se ubaci, a? Jebote, glavo. Gle, gle, gle. Ja, ovo bre, od kačavende. Mislim, ovo u stvari nije, ona je pink nosila. Ovo je više neka čudna boja. Ovaj, nije to od kačavende. Eto, da budemo dobri. Da. Gdje si? Jadan, šta će? Opet Nikita vani. A što to pričaš, šta? Konstantno. Anđela, to se vuče po putu. Dobro, ali jako je neprijatno čovjeku dok nas gleda. Što? Meni neprijatno. Meni ne neprijatno. Viš kako nas sluša, pomjera ovu ugu. Razmišlja da li se zaputi Dođi. Odmah ili sad. Danas. Ali jede. A ko ima bolju grivu, on ili ja? Pa on malo. A kako te nije sramota? Vidi njegove grive, druže. A vidi moju grivu. Pa daj ne zjebavim. Dođi. Ćao. Dođi lepi moj. Šta te? Ne znam, nekad on zna da prebaci. Ne. Nekad zna da prebaci, vjerujem. Oseti on ljude. Mislim, na mene nikad nije prebaci. Ćao, ljubavi. Tu ga mazi, tu najviše ljubavi. Ćao, a neko ga je očešljao. Ma komu baš je pravio frizuru? Dolaze svako jutro u 8 da ih sređuju. Jer da? Aha. A ima ovde pa ko će drugi voditi? Da mi vodim računa, bi umrli odavno. Ali bila fora prema da se vodi računa? E, ne znam to. Vjerovatno možda jeste u broj 1. Što jedeš perije ti? Mnogo, vidi oči, pogledajte oči. Ma to vrijedi milion. A kao da je iz onog Šreka? Da je najlepši sam na svetu. Jel tako? Posle Snoopija. On je broj 1, izvinji. Gde si? Dobar je jadnik. Znaš ti koliko je njemu teško ovde s tamo bolesnicima? Pa do, malo mi je sam. Pa to ti i pričam. I onda kad dođe, obično dođe neko ko lomi tu, razumiješ? Znaš koliko on se umira? I on je labud, brate, sam. Šta je? Ne razumijem njegovu svrhu ovaj, dobro. Ne stvarno nema svrhe. Dobro, pa živi život. Pa dobro, kao živi, šta živi kurac? Pa dobro, živi onako kako mu je određeno. Pa dobro, njemu ima ništa svega. Ne fali, njemu ništa ne fali. Ali nema negdje svega. Drugo, vjerujem, je mnogo bi lošije živio, moramo biti realni. Tako da dobro ste i prošao. Možda bi vukao nekog tenka, vrat, u nekom ratu. Ne možda, nego sigurno. Dobar je mali, jaki. Šta su, reci, ja sam dobar dečak. Vi, kako je slatko. A ove gusare? Šta? Tebra, koliko prostora ovdje, mjesto da se napravi neki teren za futbol. Viš da bi neko igrao futbol? Pa možda i bi jednom, dva puta, to ti je to. Uglavnom. Svi su prelijepi. Pa stvarno su retardirane, vidi. Što? Ja sam došla jednom za vrijeme kad su imali porodični sastanak. Svi sjeli u krug. Kako? Pa ja se bavim da je porodični. Svi su ovako stali jedni naspram drugih, ali svi ispustili ovako i kao... I jedan stoji naspram njih i kao samo on stoji uspravno, a svi drugi legli. Vodite. Majke mi! Ja rekao, vi porodični. Neće možda kiš. A što ne daje jaja, bre? Gle, koliko ih ima? Juče je Baki uzio jedno jaje. Pa da, ima jaja. I priča jaja. Sve vreme od patka.